Dobroveče, govorim vam Svetlana Novak iz Beograda. Radimo dalje po knjizi Brojevi zvezda za večni život od doktora Grigorija Grabovoja. Radimo sazvežđe Zec, da konačno svi dostignu taj visok nivo intelekta koji obezbeđuje večni život, jer vidimo da koliko god teško išlo ovo buđenje, jedan od razloga je taj intelektualni nivo, odnosno nedovoljno razvijen kod mase stanovništva, da ne mogu da prepoznaju ko im priča laž, ko im govori istinu. Zbog toga sam se odlučila da danas radimo to sazvežđe Zec. Dakle, kako ćemo raditi? Upravljamo svaki dan u 10 i u 22 sata na ovom YouTube kanalu. 15 časova sami radimo iz svog doma. I tokom dana držimo belu večnu materiju norme Boga nad Srbijom i celim svetom i ovo radite kada se god setite. Jer tamo gde vam je pažnja, tamo stvarate. Radimo sa prvim večnim priborom doktora Grabovoja. Više o ovom priboru možete pogledati na našem YouTube kanalu. Ukucajte tehnologija broj 60, ali obavezno tehnologija ispred. Tehnologija broj 60 i dobit ćete sve o ovom priboru. Dakle, ovo je najnovija tehnologija, prvi aparat na principima i zakonima večnog života i večne materije. Znači, važno je da ovaj video date bukvalno svima, da i drugi upoznaju da postoje aparati za postizanje svega što želite. Ovaj aparat najpre strukturira vašu svest na uspeh i naravno čini da telo ozdravite u potpunosti i da rešite bilo koji događaj. Ko nema novca da kupi taj aparat, evo možete online, besplatno imate. Doktor Grbovo je dao, znači pristup besplatan. Link imate prvi i drugi, ili prvi ili drugi da se priključite online prenosu. A dobijene rezultate šaljite na ovaj treći link, to je potrebno doktoru Grbovoj radi naučne obrade. Držite uključen online prenos non-stop. Na 25 metara od vas, koliko vam je vidno polje, u tom prostoru deluje aparat i ima funkciju eliminacije koronavirusa i još nekih drugih opasnih virusa. A pored toga imate pet aparata, tu imate i za eliminaciju kancera, imate za večni život, za prekid starenja, podmlađivanje itd. Znači, mi se uključujemo na peti pribor za večni život, zato što je u večnom životu već sve u normi. Na pribor ćete uvek krenuti sa upravljanjem od najmanjeg sočiva, više o tome pogledajte u klipu broj 43 i 42. Dakle, vezujemo misao i cilj za prvo sočivo, vrtimo u suprotnom pravcu od kazaljke na satu po obodu sočiva. Kada vrtimo u tom pravcu, stvaramo sadašnjost i budućnost. Sa prvog sočiva idemo na drugo, ponavljamo postupak na treće, opet na prvo. Bitno je da se misao stalno kreće u suprotnom pravcu od kazaljke na satu, znači sada radimo na ovaj način. Početak upravljanja, zahvalnost Bogu za sve što imate sada. Uvek radite za makro spasenje svih. I recite, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga, ujedinjujem svoje misli sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema izgovarajući brojčani niz 713-81921, tu je sva vaša snaga sa vama. Dakle, imate još i brojčani niz 319-857-418 za super brzo upravljanje informacijama. Dakle, koristite ovaj brojčani niz. Možete ga izgovoriti ili se koncentrisati onoliko vremena koliko vam prija. Kontakt sa stvoriteljem 11981. Znači, sad ćemo se lepo zahvaliti stvoritelju. Sve ono što smo upravljali prošlih dana, vidimo da je urodilo plodom. Dolazi sa interneta masa dokumenata. Čak smo dobili i ono što je namenjeno radnicima u policiji, znači da se narod ne dira, da svi mogu da prisustvuju bogosluženju, znači liturgiji, tih nekih 5 sati će biti dozvoljeno, tako da kao ako se drži, znate, taj socijalna distanca, ne volim tu reč ni da upotrebim, ali ovo je ipak jedna velika pobeda, znači i ono što smo videli na internetu, neka analiza, znači ja vam govorim ono što sam pročitala, je da je hteo naš AV i tekako da
dozvoli, ali u poslednjem trenu da nas onako drži napetima, da dozvoli liturgiju i da se ide na liturgiju, a onda je ga je Jevrej Kon, ovde ga zovu Gestapo Kon, tako ga svi zovu u Srbiji, onda je on kao, znate, rekao bi da će ostavku, možeš misliti što će nas da zaboli ćošak od davale, što će onda da ostavku, pa mi jedva čekamo da onda ostavku. I onda se on kao tome, jel, i te kako protivio, i sad imamo prećutnu priču da narod može da ide. Dakle, ja vam kažem, ono sve što je od dokumenta stizalo kod mene, znači stizalo je sa interneta i vidite da samo te informacije sada rade i slava Bogu što je tako i duboko verujem i znam da smo pobedili, upravljali smo i sada se zahvaljujemo Bogu za to. Radit ćemo naravno da sve crkve koje sutra drže liturgije, da sve prođe u najboljem redu, jer rekli smo da slavimo pobedu života nad smrću. To je vaskrsenje. Znači, Hristos vaskrese, va istinu vaskrese. Znači, mi imamo jedini u pravoslavlju sačuvano to da zaista Isus jeste vaskrsao. 2000 godina se prenosilo to ovim pozdravom. Prema tome, nije važno kojoj ko religiji pripada, bitno je da slavimo Vaskrs i da slavimo Vaskrsenje Isusovo. Ono što je važno za nas u Srbiji, mi smo pravoslavni hrišćani i nama jeste sutra ogroman praznik. Znači, ja bih voljela da svaki dan čovečanstvo slavi Vaskrsenje i Isusovo i opšte Vaskrsenje i da to bude jedna opšta radost, a ne samo da bude na taj dan Vaskrs. I duboko verujem da je taj dan blizu, da ćemo imati zakonska akta u svakoj državi koja će propisivati kako se postupa sa Vaskrslima, sa kojim poštovanjem, jer oni svi dolaze sa jako velikim znanjima na zemlju, bukvalno sa znanjima i novim tehnološkim napretkom koji im je Bog dao. Znači, potrebno je da to usvojimo, da ih lepo primimo, da ponovo se uvedu u normalan život, jer oni imaju diskreciono opažanje, znači opažaju isprekidano. Njima treba od 3 do 6 meseci da se prilagode na našu ravan i da imaju neprekinuto opažanje ili percepciju, kako hoćete. Ne volim tu reći percepcije, perception, ili to nije naša reč, nego opazi, opažanje. Znači, dobro da paziš šta opažaš, ili tamo gde opažaš, tamo stvaraš. Opazi, znači opažanje. Prema tome, dajte sada da se svi lepo obratimo Tvorcu, da mu se zahvalimo za sve, jer znate šta, koliko god sam ja bila, znate i sami koliko sam bila tužna što nas je malo u upravljanju, a onda ste videli, meditacija je bila molitva u celom svetu, znači svako na svoj način sprovodi duhovnu praksu i to je u redu. To je super jer svi imamo isti cilj, da bude sloboda, lep život, dobrota, Božje stvaranje. I ono što je nama najbitnije u svemu ovome, to je da našim upravljanjem sve postižemo. Dakle, vidimo i kako se razotkrivaju informacije i kako dolazimo do informacija. Jer znate, neki se ljute pa kaže zašto morate sve tako klipove kao da delite. Moramo, mi moramo istinu da znamo jer smo došli na ovaj svet da spoznamo istinu jer samo istina nas može osloboditi. To što će neko da bude ćoravela i da ponavlja pa bit će po Božijem, to je priča ovaca. A priča mudraca je da znaju, da imaju iskustvo, da imaju proživljeno usvojeno znanje i onda kad imate tako znanje više niko nikad ne može da vas pravi ovcom, niti sve nas da pravi stadom. Mi stado nismo, mi smo ćelije u fizičkom telu jedinog Boga, mi smo moćna stvorenja. I zato nam je dato u ovom periodu, zaklela se zemlja raju da se tajne sve spoznaju. I sada se spoznaje sve. A to što neko misli kao da će biti ja, znate, ja sam mnogo fin i ja sam samo za pozitivizam. Za kakav si ti pozitivizam kad je sad najžešća borba dobra i zla? Znači, dok je ta borba, otprilike, znate, kao kosovski boj, a ti sediš i kući i kažeš, ja, pa neka bude Božja volja. Nije neka bude Božja volja, nego uzimaš učešće u tom boju, daješ svoj doprinos nastanku novog sveta. A ne sediš ko ovca i ponavljaš neku mantru.
Znači, to rade ovce. Mi ovce nismo. Mi smo moćna bića u fizičkom telu jedinoga Boga. Dato nam je znanje i sada je potrebno da to znanje usvojimo, da upravljamo i da spoznamo kako su nas motali, lagali i kako su nas zarobili. Jer vi kad imate znanje o tome, nikad više ne može da se desi ni nama, ni našim potomcima, nikome da ga bilo ko ikada zarobi na taj način. Zato je potrebno da se istina spozna. Duboka istina. Ja insistiram na tome, kogod zna više stranih jezika, pratite engleski, ruski, nemački, španski, italijanski, pratite sve što možete. Jako je važno da ćete dobijati fantastične informacije sa različitih strana. I pomozimo mi koji govorimo više jezika, pomozimo da bar ako ne možemo čitave klipove da prevedemo, dajte da prevedemo u par rečenica. Najvažnije stvari i da damo grupama gde već jesmo. Ako smo na Facebooku, ne znam, na Viberu, neke druge grupe imamo, obavestimo one koji ne govore strane jezike. Znači, jako je važno da svi dobiju istinu, da svi dobiju informaciju. Znate šta, koliko god su informacije bolne, a jesu bolne, to je bol duše. Bol duše je strahovit šta su radili nam sa decom. 8 miliona dece godišnje je bilo prinošeno na raznorazna žrtvovanja i to su deca koja su imala datum rođenja, a deca koja nemaju papire, njih je još oko 800.000. Svake godine koja su žrtvo prinošena satanskim obredima, pedofili su čuda radili sa njima i to je ti 160.000 optužbi gde će pasti ta duboka država i to što se sprema u Americi suđenje svima. Dakle, molim vas, mi sada se zahvaljujemo Bogu. Mi smo radili sinoć pobedu i osetili smo tu veliku snagu. Danas radimo to da intelektualni nivo stanovništva zaista brzo dođe do određenog nivoa gde će svi shvatiti da su večni i da treba svoj život da preuzmu u svoju božansku svest. Jer očigledno da i ovo školovanje je mnoge zatupavilo. Znači, ja ću vam reći da znam masu njih koji takve gluposti lupaju da ja ne mogu sebi da dođem. Znači, neki dan, evo, čujem priču, žena je arhitekta, dovela je dete kod moje prijateljice koja trenira decu za jednu određenu oblast u sportu i sva je srećna rekla da jedva čeka da ovo stanje prođe i da oni da idu na testiranje i da vide da li su imuni na ovu bolest. I ona je, moja prijateljica kaže, gde vodiš decu? Znači, vodiš da te tamo neko registruje, da imaš problema u budućnosti i mogu ti decu oduzeti. I ona onako blago teleće gleda. I ona meni kaže, džabe njoj fakulteti, džabe joj sve, ona ništa ne razmišlja svojim mozgom. I takvih ima koliko hoćete. Znači, ja se čudom čudim da stanovništvo, sad evo ovaj period, kada mi imamo svo vreme ovoga sveta, da spoznamo nešto novo, da vidimo da se razotkrije sve te laži, da uzmemo svoj život u svoju svest, u svoje ruke, da krenemo da stvaramo dobrotu, da mnogi i dalje su zatupavljeni tim medijskim mainstream vestima koje su potpuna laž i manipulacija. I onda se čudom čudim. I sad ako to čujem tako od fakultetski obrazovanih, šta onda tek mogu da se nadam ja, vi ili neko drugi od onih koji imaju manje obrazovanje. Znači, zaista moramo raditi na tome da se taj intelektualni nivo sada kod svih podigne, u stvari da se probude i da konačno shvate i da krenu da rade na sebi. Čitavo školstvo je bilo usmereno na zaglupljivanje, da verujemo autoritetima, da verujemo onima koji su proklamovani za naučnike, a vidimo sad kakvi su nam naučnici, oni koji su pošteni i koji govore istinu, oni nemaju prostor u glavnim medijima, ovi koji lažu, foliranti, manipulanti, plaćenici i koji nemaju ni jedno naučno delo iza sebe, oni su nama struka. I govore nam i pričaju nam budalaštine. I onda onaj ko nema pristup internetu, a to su naši roditelji koji su u poznim godinama, oni veruju slepo šta im neko kaže. I onda vi morate da idete satima da pričate da nije to tako i onda vidite ozarenje na njihovim licima što su dobili informaciju. Znači, definitivno informacija je sve. Mi kad smo dobili učenje Grabovoje, kad smo shvatili da to upravlja informacijama, pa nije nam baš nešto ni bilo jasno,
Ali vremenom kako smo radili, bivalo nam je jasno, prvo ide informacija, pa energija, pa tek onda ide materija. A nama su rekli u ovoj ravni, nema veze informacija, nema veze energije, sve je materija. Znači, tako su nas zaglupavili, a oni su proizvodili informaciju i sa tom informacijom upravljali i stvarili nam događaje i prognostiku 100, 200, 20 godina, 1000 godina unapred. E, vidite, upravljanje informacijama treba da pređe u našu delatnost i to treba da bude struka svima. Struka. Znači, svakome to da bude struka da upravlja sa informacijom. Pa da vidite da će biti muvanja, laži, petljanja, onda sve to pada u vodu. Jer mi ako upravljamo po božanskim zakonima, onda smo mi dve paralele u kosmosu. Mi koji smo božanski i ovi koji su satanisti, oni moraju da nestanu sa zemlje, jer nemamo tačaka ukrštanja. Dve paralele u kosmosu. Ili u svemiru, kako god hoćete. Znači, hajdete, molim vas, obraćamo se sada Tvorcu. Znači, zahvaljujemo za sve. Upravljanje su nam snažna, bez obzira koliko, eto, sam ja tugovala da nas je malo. Očigledno nas ne može više ni biti. Upravo zbog tog intelektualnog nivoa razvoja, jer školstvo je zatupavalo sve. I, kako kaže dr. Dušan Dunđer, u svim obraćanjima koje je imao, juče su mu izbrisali taj video koji je dao na YouTube-u, koji je pozivao i vladike i sveštenstvo da stanu uz narod, on je rekao da se obraćao prvenstveno intelektualcima, da narod ne zna, da masa naroda ne može uopšte shvatiti šta se dešava i da ne može izazvati reakciju kod njih. I onda sam zaista shvatila da je to duboka istina. Onda šta još viđem? Da recimo kod mojih prijatelja, pa tako sam nekad i ja mislila, jer znate, uvek se rukovodite sobom i onda oni kažu, pa zašto se to stalno radi, zašto stalno da razotkrivamo, to je svima jasno. Ja kažem, to uopšte nije svima jasno. Znači, možda je nama jasno 2, 3 ili 5% stanovništva, svi ostali nemaju pojma. Pa kao naše porodice znaju. Pa naše porodice znaju, ali to što znaju, da li ih vodi da svi upravljaju? Ne. Prime informacije, uđe na jedno uvo, izađe na drugo, kažu bit će bolje, Bog će sve srediti i tu se završava sve. Znači, ne možemo mi suditi prema situaciji šta se dešava u svetu prema sebi. Jer mi ako prema sebi sudimo, onda bi mislili da svi 7 milijardi upravlja, a ne upravlja. Vi vidite da ne upravlja. Dakle, problem jeste u tom buđenju, aktivnom dejstvu, ali aktivno može da se deluje samo onda kad je intelektualni nivo na određenom nivou. I to danas radimo. Zato smo uzeli sazveđe zeca. I obratite se sada Tvorcu na svoj način. Ja zahvaljujem za sve. Stvarno vidim da sve ovo što radimo ima veliku, veliku konotaciju i noća sam i do 3 sata razgovarala upravo sa i prijateljima i poznanicima, gde oni kažu da su ovo upravljanja izuzetno snažna i da moramo nastaviti sa ovim, da se rezultati jako brzo ostvaruju i onda neke stvari koje ja i previdim, oni me podsete na to šta smo sve uradili u upravljanju za ovih 10 godina i to je istina. Uradili smo puno, ali znate, mi svi imamo i sobstvene živote i treba da živimo i da zarađujemo za porodicu. Ne možete vi sa detaljima da se bavite u sitne, znači ono, minuciozno da svaki detalj prorađujete, evo sad to radimo. Zato što nam je fokus usmeren na ovome i zbog toga što su nas zatvorili, što je policijski čas, tako da to s jedne strane, kako kaže ovaj naš Rozi Nebojša, kaže on, znaš, na kraju ovo će ispasti da je mnogo dobro. Narod će se probuditi, mnogo toga pročitati i ja kažem, jeste, u pravu si. Tako da s jedne strane jeste zlo, a s druge strane će biti veliko dobro, jer na kraju zadatak je svi da spoznamo gde mi to živimo. Jer Grabovoj kaže u svojim delima da smo mi došli na zemlju da spoznamo sebe i celo fizičko telo jedinoga Boga. Dakle, to je naše okruženje. I to sad spoznajemo. Bolno jeste, teško jeste, ali bit će radosno. Eto, ajte, mi sad se obraćamo Tvorcu, svako na svoj način, jedno 5 minuta, zahvalnost i kažem, radimo to buđenje i da se podigne intelektualni nivo bukvalno svih za večni život.
Mi ćemo krenuti da upravljamo. Ovo je cilj. Razvoj koncentracije za večni život radi obezbeđenja večnog života i večnog razvoja svih. Radimo buđenje naroda, norma Boga u Srbiji i celom svetu, aktivna uloga naroda i dostizanje potrebnog intelektualnog nivoa za večni razvoj. Dakle, to je cilj koji radimo, to je sazvođe Zeca. I naravno, dajemo zahvalnost opet za sve što jesmo postigli, što je Bog radio sa nama, što se ubrzavaju događaji i naravno ono što je osnova, to je da vidimo svoje države da su srećne, da su večne, da se svi razvijamo novim tehnologijama doktora Grabovoja i da novac je nestao, nije elektronski, nikakav novac ne postoji, radimo sad ubrzano da se to ostvari i imamo vlade nacionalnog spasa. Znači, stručnjake, patriote, oni koji vole svoj narod, koji znaju da stvaraju, koji su dobri organizatori, a ne ovi probisveti koji nemaju dana radnog staža i svi sede na političkim funkcijama, a čak i ako nešto znaju, onda to upotrebljavaju radi ličnog bogaćenja i uništavanja svog semena i plemena. Ono što je još jedna vest koja je stigla, ja vas molim da i to radimo na aparatima, Erdogan je pustio 4 miliona migranata, to su svi u punoj ratnoj snazi, to su ratnici, to nisu nikakvi migranti. Dakle, pustio ih je da slobodno krenu ka Balkanu, znači sve su države ugrožene, nije samo Srbija, to da znate. Znači, radimo upravljanje da se preusmere na put povratka svojim kućama, nikako da ne idu ovamo, znači da se drugi plan za njih stvori i da se vrate svojim domovima. 4 miliona njih je jako puno. Vi znate, Hrvatska ima 4 miliona stanovnika, Srbija ima oko 7, Crna Gora 600 hiljada i nije uopšte laka situacija da 4 miliona njih vrši pritisak na naše granice. Znači, molim vas, krećemo da radimo sada to sa priborima, narednih 15 minuta.
Krećemo dalje. Da radimo super brzo upravljanje, rad sa sazveđima i zvezdama. Imate dve knjige. Znači, možete ih kupiti na plus 381-607-25-2929. Radimo sazveđe Zec, a to je dostizanje potrebnog intelektualnog nivoa za večni život. I to ćemo raditi i za sebe lično, i za članove svoje porodice, i za sve postojeće. Šta kaže Grbovoj? Posmatrajući sazveđe Zec, može se videti da je nivo upravljanja koji odgovara glavi Zeca, kada posmatrate to sazveđe, takav da svetlost koja dolazi sa tog nivoa na određeni način utiče na telo Zeca. Vidite, ovde je analogija. Znači, naš intelekt, kako se smatra u kolektivnoj svesti, da je u glavi. Znači, vi ako dobro razmišljate i ako razmišljate o večnom životu, to će se preneti na celo vaše telo. Zato što mišljenje gradi i vaše telo i celokupnu stvarnost. Tako da je ovo logično što je Grabovoj i kako je objasnio ovo sazveđe Zeca. Svetlost koja potiče od moždane delatnosti na određen način utiče na razvoj tela. Dobija se da je princip dejstva intelekta na sve što okružuje ispoljavanje intelekta zapravo zakon, koji omogućuje da se u večnom razvoju uvek dostiže potreban intelektualni nivo koji je neophodan radi obezbeđenja večnog života. Znači, to je zakon. Zakon. Da se dostigne potreban intelektualni nivo za večni život. To je zakon. To je Bog kao zakon propisao. I to će svi dostići. Samo što nama sada treba da to ide brže, a ne da dalje ispavači spavaju. Pa šta im kaže ova vlada, pa šta im kaže ona? Pa veruj ovom, pa veruj ono. Nemam više vremena za razvlačenje. Sada mora da se koncentriše upravljanje i da radimo intenzivno na tome da njihov intelektualni nivo poraste, da mogu da razumeju uopšte šta se sada otkriva, da razumeju i upravljanje Grabovoja, da spoznaju istinu, da je razumeju, da je prihvate i da upravljaju. To je sada bitno. Već znate kako upravljamo. Dakle, imamo sazveđe Zeca, brojčani niz, ispisujemo od svog tela ka sazveđu Zeca, poslednja cifra dodiruje sazveđe, ali s tim što ćemo u samom sazveđu raditi tako da naše upravljanje gradimo na glavi Zeca. Znači, posmatramo sazveđe glavu Zeca. I onda vidimo da ta svetlost u stvari utiče na celo telo Zeca. Dakle, ta svetlost koja potiče od moždane delatnosti utiče na razvoj tela. I dejstvo intelekta je u stvari zakon. Omogućuje da u večnom razvoju uvek dostignete potreban intelektualni nivo koji je neophodan za obezbeđenje večnog života. Znači, kada to vidimo, ta poslednja cifra koja je dodirnula sazveđe Zeca, radit ćemo na način da gledamo glavu Zeca, da gledamo svetlost kako se širi celim njegovim telom. I onda kad dobijete belo, srebrnu svetlost ili plavu, onda to povučete ka sebi. Možete ka članovima svoje porodice, ka celom svetu, ka svima. Jer nam je bitno da svi imaju taj intelektualni nivo koji je potreban za večni život i večni razvoj. Ja sam vam pričala neki dan da sam videla, znači konkretno sam videla životinje kako počinju da govore. Znači, mi ih učimo da govore. Mi na kraju imamo papagaje koji znaju da govore, papagajara, imamo i gavranovi, i gavrani znaju isto da ponavljaju cele rečenice, prema tome što to ne bi mogli lavovi, medvedi i sve druge životinje. Naravno da mogu, ali onda kada to postavimo kao cilj. Znači, sve možemo uraditi i taj intelektualni nivo kod svih povisiti. I kod biljnog i životinskog sveta i mineralnog, bukvalno kod svih, kod čovečanstva, podrazumeva se to, prvo radimo. I onda kada vidite da dobijete tu belo-srebrnu svetlost,
Onda je povučete ka vama, kao što sam rekla, možete ka posebnoj nekoj osobi za koju baš mislite da ništa ne prihvata, da ne razume, da stalno traži neke dodatne dokaze, već sam o tome pričala jutros, da stvarno ne mogu da se bavim sa takvima koji se ponašaju na taj način da mi njima treba da prevodimo tone materijala i da se mi borimo sa njihovom neverom. To mora svako da odradi sam na sebi, a mi idemo dalje i predajemo učenje onima koji odmah veruju. Ali, naravno, uvek radimo za sve postojeće. I hajdete sada, radimo konkretno, idemo od sebe i od svog tela, ispisujemo brojčani niz 4, 9, 8, 7, 1, 3, 2, 1, 4, 2, 8. 8 dotiče sazvezđe Zeca i sad vidite nivo upravljanja koji odgovara glavi Zeca. Posmatrate sad to sazvezđe i vidite da ta svetlost od glave utiče na celo telo zeca. I mi znamo da je to svetlost koja potiče od moždane aktivnosti i da ona utiče na razvoj celog tela. I hajdete sada, znači, to kada vidimo, znači, jasno sada normiramo i vidimo kako smo svetlost dobili kad je osmica dodirnula sazvežđe zeca, a mi smo gledali u glavu zeca i u tu svetlost koja ide na celo telo. I vidjet ćete da se dobija odmah belo-srebrna svetlost i povucite je ka vama, ka članovima porodice, ka onome što možda ne veruje, a želite eto da mu prenesete da postoji drugi put razvoja i da može da bude moćan i da upravlja. I prema njima svima ćemo usmeriti ovu svetlost. I naravno prema svemu postojećem na zemlji i dalje od zemlje u celom svemiru. I osjetite radost i vidite da taj potreban intelektualni nivo radi obezbeđenja večnog života da je već postignut. Znate da smo već ugovorili da je u svesti već sve unapred postoji, ali ovo je naš put razvoja. Kada treba da spoznamo dušom, duhom, svešću, telom, kontaktom sa Bogom, intelektom, da razumemo, da imamo iskustvo i onda idemo napred. Inače, već sve je kod Boga odrađeno, to da znate i to je ono što je lepo. I hajdite sada, znači, isto to uradite sa ove tri zvezde u okviru ovog sazveđa Zeca. I radit ćemo to narednih 5 minuta. Ovaj rad sa sazveđem Zeca unosi neku veliku radost. Eto, vi posle napišite kako je upravljanje prošlo kod vas, kod mene baš izaziva onako ogromnu, ogromnu radost u duši.
Dakle, završili smo sa sazvežđem Zeca. Rekla sam da ovo sazvežđe Zeca je unelo jednu ogromnu radost u celokupno upravljanje i naravno da dajemo impuls za večan život i Zeka i celog životinskog carstva i sve postojeće. Idemo mi sada na tehnologiju Phantom i već znate, Phantom ima sferu belo-srebrne boje u svojim rukama. U toj sferi su svi naši ciljevi za spas celoga sveta. Postavit ćete tu i ciljeve ljubavi i dobrote koje vi želite da ostvarite za sebe lično, za svoju porodicu. A sad ćemo lepo staviti u tu sferu osnovni cilj vaskrsenje svih po normi Boga. Zna Bog ko treba da vaskrsne i sa kojim programima dolaze na zemlju. Mi uvek kažemo da to budu programi za novi tehnološki napredak, večne tehnologije, da se to podari stanovništvu. Dajemo jedan jak impuls da svi vaskrsnu i da konačno padne ta iluzija na ravan, jer vaskrsli se kreću među nama, ali mi ne možemo da ih vidimo zato što postoji ta brana i zabrana u našoj svesti, tako su nas vaspitali, da ko je umro, da njemu nema povratka. Zato Grabovoj nikad ne govori da je neko umro. On kaže da je otišao, ko je otišao, taj može i da se vrati. Otišao je na put, otišao je na službeni put, je otišao malo tamo sa one strane i sad se vraća. Znači, lepo sada vidimo, dajemo impuls, snažan impuls, otvaraju se portali i vidite, molim vas, sve vaskrsle, vidite svoj rod i dalji rod. Šta mi znamo, treće, četvrto koleno unazad, da treba vaskrsnuti, što bi rekli, do Adama i Eve. Ako nije i to jedna laž i priča za mase, Adam i Eva. Znači, idemo do prvobitnog pretka i jasno vidimo, molim vas, ali jasno vidimo vaskrsenje svih. Ogromne kolone i sada ćemo lepo naše vaskrsle staviti blizu granica da migranti ne mogu da prođu, da njihova ogromna svetlost tu sija. Pozivamo i suptilni duhovni svet, arhangele, znači svetog arhangela Mihajla i druge, svetog Georgija da stoje na granici i da jednostavno oni kojima je namenjen put ovamo da se okrenu nazad i da idu svojim kućama. Da sami traže da idu svojim kućama, da neće da idu ovamo. Kao što su u Španiji tražili da se vrate za Maroko. Isto tako, idu svojim kućama u zdravlje i veselje. I dajemo impuls da se njihove države razvijaju prelepo, kao i naše države, i da tamo budu srećniji. Onda dajemo cilj u ovu sferu, taj odgovarajući intelektualni nivo da svi postignu i da shvate da je jedini izvestan put večan život u ovom telu i saradnja sa Bogom. Mi smo pomoćnici Božji na zemlji i treba da imamo direktan kontakt sa Bogom. Ono što ćemo još da vidimo, znači vidimo Billa Gatesa zatvorenog, onu Hillary sa tančinu neopevanu, nju isto, i njenu čerkicu i njenog muža, svi su oni satanisti koji jedu decu. Znači, i postoje dokazi, 160.000 njih koji su to radili i zato je bilo potrebno svake godine 8 miliona dece da se otme. To deca sa papirima i deca bez papira, kažu 800.000, preko 800.000 svake godine, znači kada otmu decu u porodilištima, deca bez papira. I oni su im služili za najgore orgije i za njihove kanabalističke restorane koji su javno postojali i postoje u Americi. I na taj način, kako kaže Aleksandar Nogo, kad je gledao snimke, ja sam gledala isto neke snimke, to je užas, ali moram da vidim sve, moram da vidim istinu. Znači, dosta je više laži da neko danas sutra kaže nije to bilo, pa bilo je. Bilo je, znači onda kad znate, vidite, znate da je bilo i da to više nikad ne smije se desi. Aleksandar Nogo je rekao, jer on odgledava te snimke koliko vidim često, i rekao je da je to strahovit bol duše i da ne može da shvati da je uopšte tako nešto bilo moguće na zemlji.
Dakle, mi sada sve to stavljamo u ovu sferu, da svi budu pohapšeni, da im se javno sudi i sve te FEMA logore koje su oni pripremali za stanovništvo, jer su pripremali, vidite, su sve pripremali, ovako karantine, pa da onda teraju ljude i tako da u stvari pobiju 7 milijardi i da ostane 500 miliona kako su stavili na onom spomeniku u Atlanti. Ti satanisti ne ništa ne kriju, oni javno sve govore šta će biti. Po 3-4 decenije unapred pišu knjige o tome šta će biti. A mi se kao onda čudimo, pazi, u knjizi iz 81. godine piše da će biti korona COVID-19 u Wuhanu u Kini. Možeš misliti što je to bila informacija. Mislim, meni to nije bila nikakva informacija, jer još od Davida Ajka znam i on uporno tvrdio da oni sve objavljaju mnogo, mnogo unapred, javno objave. Pa sad vi to ako hoćete da vidite, vidite, ako nećete, ne morate. Ali oni objave. Moraju da fiksiraju informaciju u javnosti, da se ona mnogo puta ponovi. Onako, neko će da veruje, neko neće, ali bitno je da se ponovi. Jer čim se fiksira informacija, onda ide u izvršenje. I oni taj zakon znaju u stvaralaštvu. To je opšti zakon stvaralaštva, da sve što javno kažete i na tome radite i to se ponovi mnogo puta, to ide u izvršenje. E sad će neko da radi pozitivno ili negativno, to je već na njemu, ali vidite, svi imaju slobodnu volju, ali mi isto imamo slobodnu volju da nas niko ne porobljava. I to mora da se poštuje. Dakle, sad ćemo u tu sferu staviti sve njih, ti 160.000 ili već koliko ih ima, sve lepo u te FEMA logore, jer zatvora nema toliko u Americi ni drugde, sve u te FEMA logore koje su izgradili za druge i da dobiju te vakcine koje su namenili nama, znači oni i njihova deca i seme i pleme, svi da im se sa tim vakcinama vakcinišu. I onda je u redu. Tako da stavite i svoje lične ciljeve u tu sferu belo-srebrne boje. Rekli smo da svi imamo vlade nacionalnog spasa, koji su fantastični stručnjaci, patriote, vole svoj narod, vole celo čovečanstvo, vole da sarađuju sa drugima, da čine dobrotu svima. Takve hoćemo na vlasti, a ovi svi koji su sada na vlasti moraju da odu, su to satanističke garniture i njihovi izdanci i opunomoćnici. Dakle, jasno sada vidimo da su nam države u procvatu. Ja vidim Srbiju kao prelepu i vidim večne gradove, da je novac nestao, vidim večne tehnologije Grabovoja, vidim novo obrazovanje, po doktoru Grabovoju decu učimo već od 2-3 godine da upravljaju i deca fantastično upravljaju. Dakle, vidim da su nam nove generacije, bukvalno svako dete kao Tesla i kao Grabovoj, a zato što smo i mi stvorili platformu za večni život i večni razvoj. I onda vidim da ceo svet dolazi u Srbiju po večne tehnologije, onda sam videla da kogod uzme našu jabuku, šljivu, bilo šta, pošto u to ugrađujemo večni život, da svi odmah dostižu zdravlje, da se isceljuju. I lepo vi stvorite isto slike u vašim zemljama, šta vi želite. Ja vidim da svako drvo, svaka životinja, sve se raduje čoveku, svaka biljka, mineralno carstvo. Vidim da čovek isto svojim mislima sve stvara, sve se raduje, priroda je prelepa, čista. Znači, osmislite kako ćete svoju državu da vidite i onda tu sliku držimo u ovoj sferi i naravno da to kažemo da važi za ceo svet, proširimo na sve, ali je bitno da mi radimo upravljanje, radimo lokalno i globalno. Sve tri stvari u isto vreme, za sebe, lokalno i globalno. I molim vas, ono što je osnova, da vidimo da nema novca. Nikakvog novca, ni elektronskog, nikakvog, nikakvog, nikakvog. Imamo besplatnu energiju, imamo nove automobile koji levitiraju, lete, idu iz jedne tačke u drugu, znači nema potrebe za putevima, jer svaki izgrađen put i taj asfalt, to je kao kad bi asfalt izlili na kožu čoveka, to zemlju jako boli. Boli je. Zamislite vreo asfalt staviti na kožu, to, jer majka zemlja ima svoj omotač, to je njena koža. I znate šta danas gledam? Ti silni sateliti,
Sad vidjet ćemo kako će se to otkriti. Rekli su kao bit će 20.000 satelita, pa sad kao 50.000. I sad se ne zna ko tu laže, muva i petlja. Znači, jer znate, kad krenu istinite informacije, onda krenu botovi da lažu, da unose neistinu, da smućuju. Međutim, pošteni istraživači i tekako dolaze do istine. Zato kažem, gledajte sve. I ruske klipove, i engleske, i nemačke, italijanske, španske. Ja vam pričam za ono što ja mogu da pratim. Ja ne znam kineski, ne znam japanski, ne mogu to da pratim. Ne znam francuski, to ne mogu da pratim. Jezike koje znam, to pratim. Dakle, te informacije ćete onda sklapati i, znači, misliti svojom glavom, kako kaže doktor Dunđer. Svako od nas ima svoj mindset, znači, bukvalno postavku u svom mozgu. Svako treba da dođe do informacija na pravilan način, da ih pravilno obradi. 5-5-5, 5-5-5-5, to je 7 petice. Pravilno obrada informacija. I sada, znači, u toj sferi jasno vidimo ogromne količine naroda, svi su na ulicama i mirno prelazi vlast u ruke naroda. Nema krvoprolića, nema borbi. Vojska i milicija odmah prelaze na stranu naroda, kao što je bilo u Ukrajini, u Odesi, gradu koji se nalazi na obali. Ja sam bila u tom gradu. Tamo je stanovništvo predivno. Koliko god oni pričaju da imaju kriminala, ja to videla nisam. Znači, na svakom mestu u tom gradu, u toj Odesi, su ljudi prilazili da mi pomognu na svakom koraku. Znači, ja sam bila oduševljena. Šta god sam ikoga pitala, znači, nije ono da vas ljudi, ja pitam gde se nešto nalazi, oni krenu za mnom i onda me odvedu tamo i pokažu mi. Znači, jako vole Srbe. I imala sam prilike da upoznam od organizatora seminara tamo, od te moje Oksane, pa njen muž je Kosta, njegov deda je bio Turčin, a majka je bila Srpkinja, baka. Znači, deda je bio Turčin, a baka Srpkinja, i on razume srpski. Ne govori ga, ali ga potpuno razume. I tako da oni mi pričaju na ukrajinskom, ja znam ruski, a ukrajinski je nešto između i možete sve da razumete, između ruskog i srpskog. I možete sve da razumete, i tako smo se siti ispričali. I onda sam videla oni i njihovi prijatelji. Znate kako, svi vas prihvate ko malo vode na dlanu. I onda taj narod je mnogo dobren. Dobri su. I onda kad sam ja videla da su ti policajci bukvalno one svoje oklope stavljali, nisu hteli na svoj narod, pridružili su se narodu. Ali vam kažem da je to narod jako, jako dobar. Znači, razlika između njih i Rusa je ogromna. Nebo i zemlja. To da znate. Ukrajinci su predobri. Bar taj narod u Adesi, znači ja vam pričam za to područje, lokalitet, taj gde sam bila. I onda kada sam videla da su oni odložili te štitove, milicija, ja sam bila presrećna. E onda tu sliku da imamo isto, da policija prilazi na stranu naroda i vojska i da niko neće napadati zbog ovih zlotvora i zbog smešnih plata da napada svoj narod, jer na kraju ta milicija će postojati u novom sistemu, primaće isto platu i nije potrebno da zbog plate idu na svoj narod. Znači, jasno vidimo ogromnu sliku, znači, pre trgovima, pre skupštinama, parlamentima, saborima, i vidimo da se mirno predaje vlast, milicija i vojska prelaze na stranu naroda i opšte narodno veselje. I osetite tu radost u duši. Znači, to je bitno, to je ogromna radost. I znate, sad radimo rasfokusiranje svih negativnosti. Znači, sve to što je negativno, to što mi znam, a nešto i ne znamo, ali zna Bog, sve to stavljamo u jedan oblik, kakav god hoćete, vidjet ćete da je on crne boje. I tu ćemo isto staviti ove satelite, ali oni tu mnogo lažu. Znači, više se ne zna da li ima 10.000, 5.000, 50.000, znači lažu. Ono što nam prikazuju slike, to meni je ono horor, jer oni su bukvalno zemlju opkolili. Jer pazite, onaj Matrix koji je pre postojao, taj Matrix je pao 2000. godine i ta zavesa slepila se skinula.
A oni sada stavljaju satelite, stavljaju opet zemlju u matriks, a to zemlja neće ni zemlja da bude u robovlasničkom odnosu kao što su i nas stavili. I mi ćemo sada sve te satelite ovde da stavimo na rasfokusiranje. Majka zemlja mora biti slobodna, njeno aurično polje slobodno, kao što i naše aurično polje mora biti slobodno od svih napada na našu slobodu. Dakle, jasno sada vidimo da je čitavo motač zemlje bez ikakvih satelita, da imamo druge tehnologije, imamo večne tehnologije, sateliti nisu uopšte potrebni. Grabova imate večne tehnologije i za skladištenje podataka i za premeštanje, znači sve to postoji bez ikakvih satelita. I sada, znači, molimo Tvorca i naš planetarni sistem i Sunce i galaksiju Mlečni put i sve ostale da se udruže u tome da svi daju svoju intelektualnu, ogromnu božansku snagu da se ovi sateliti skinu. Zemlja mora biti slobodna. E sad, to što su ti sateliti vezani za 5G mrežu, to je još dodatno. Ali Zemlja mora biti slobodna. Oni su je sada bukvalno stavili u Matrix. I naravno to oni sad pravdaju, pričaju priče. Kako postoji 5G dobar i 5G loš. Ma ajde, molim te, pričaj mi priču. Znači, ne treba ništa da... Da li bi iko od nas voleo da mu oko aure tu visi nešto i da god se okrenete da vam stoje te metalne sprave oko vas? Kako biste se osjećali? Osjećali biste se kao budaletina neka. I bila bi vam... Prosto biste se pitali, pa sam ja lud, što ja ovo trpim? E tako isto i majci zemlji nije sve jedno. A znate šta, majka zemlja trpi sve ludosti koje se rade. Ona čeka da čovečanstvo poraste. E sad više mi ne možemo da čekamo da satanisti porastu. Oni moraju da nestanu. Jer ovo što oni rade, hoće da čipuju na silu stanovništva, oni mora da nestanu. Znači, hoćemo slobodan prostor oko zemlje. I da majka zemlja može da diše i da se razvija večno i srećno. Oni su prvo rekli će biti sateliti na kao na 1500 km, pa su onda rekli na 500 km, a sad su ih već spustili na 300 km. Znači to imate na klipovima ruskim od njihovih naučnika, lepo možete to sve da odgledate. Znači sad to sve stavljamo u taj oblik za rasfokusiranje. I rekli smo rasfokusiranje ratne industrije, sad da ne ponavljam, GMO hrane, 5G, 6G mreže, sve te G mreže, to ništa nije potrebno, znači postoji drugi način kako možemo imati mobilnu telefoniju, internet i pristup ne samo ovom internetu, nego svemirskom internetu jedinoga Boga. To se zove jasnoviđenje. Ali ja verujem da će se napraviti aparatura i za to, kao što je napravio Grabovoj aparaturu, evo, aparat PRK1 za isceljenje od svih bolesti. Zašto ne? Postojeće sigurno i to. Dakle, sad dajemo jedan ogroman impuls iz naše duše ka toj materiji i ta materija, znači, sva ta negativnost, rekla sam i što znamo i što ne znamo i što je Bogu znano. Dajemo jedan ogroman impuls i vidite sad, evo ja sad gledam, bukvalno se pojavljuje taj oganj duše i rasfokusira sve. I vidim beskonačan broj tih ognjeva duše, znači rasfokusiranje svega. I ovo je baš moćan rad. Super. Idemo dalje. Znači, za super brzo upravljanje u milisekundama imate ove dve knjige, imate i ove dve knjige. Znači, mi ovu levo-plavu zovemo tkiva 1, ona vam je za regeneraciju svih organa. A ovo desno je vaskrsenje, večni život. Znači, krenut ćemo da radimo od sutra po ovoj knjizi, jer ujutro je vaskrs i važno je da radimo po toj knjizi i da slavimo život. A koji život slavimo? Večni život. Ne samo običan, večni život jedinoga Boga, večni život naš, večni život Isusov, večni život Grigorija Grabovoja, večni život Nikole Tesle, večni život svih naučnika koji rade za dobrobit ovog sveta, vaskrsenje svih i večni život svima. Dakle, nabavka ove četiri knjige i plus dve ide na plus 381607252929, jer knjige doktora Grabovoja isceljuju u prečniku od 5 metara i čine povoljne događaje u prečniku od 71 metar. I jako je važno da ih imate kod sebe, jer unose mir, radost i zaista se mnogo, mnogo drugačije osjećate. To vam je kao da živite
na dve različite paralele u kosmosu. Ono što ste živjeli do juče, to potpuno ostavljate iza sebe i živite u ovoj matrici jedinog Boga u večnom životu. Znači, kupite ove navedene knjige, ti šest, po srpskim cenama, to je 100 eura, inostrane cena je 160 eura. Znači, vi tu imate razliku u ceni da možete da platite, recimo, ako hoćete da vam knjige pošaljemo, da ih dobijete sada, a možete da ih dobijete kad prestane ovo stanje, prestaće brzo. I knjige uvek neko putuje, ovo je bivši eks Republike Jugoslavije i uvek nekako knjige dosta imao. Tako da vi u stvari čim uplatite dobijete odmah jedan od ovih seminara na poklon, izaberite od ovih pet koji hoćete. Seminar možete odmah dobiti, a knjige čim se ovo stanje završi, ako nećete da plaćate poštarinu, ako ćete da platite poštarinu, u redu je. Pitali su za Austriju, za Švajcarsku, da, isto možete da uplatite, ali nemamo način da pošaljemo tamo, znači svejedno je da će vam se slati sada ili kasnije, poštarina se mora platiti. Dakle, pozovite na plus 3816072529299 na Viber, dogovorite se, a možete na www.večnamladost148999.com da vidite, tu ima masa, masa materijala, potpuno besplatnog i lepo krenete da učite, sad imate puno vremena. I radujte se, u ovom vremenu ćete upravljati, porašćite mnogo. Veštinu upravljanja vam niko i nikad ne može oduzeti i vidjet ćete sami kakve ćete odlične rezultate postizati. E, sad ide završetak upravljanja. Zahvalite se Bogu, zahvalite se Grabovoju, zahvalite se svim upravljačima i sebi, jer odvajate vreme za spas celog sveta, za spas sebe. Fiksirajte rezultat, recite, tako jeste, jer ja tako hoću, tako mora biti, jer sam ja pomoćnik Boga na zemlji. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce. Steknite veštinu upravljanja jer ste rođeni da budete večno srećni i uspešni. I podelite ove video materijale svima, pozovite svoje prijatelje, poznanike da krenu da uče ovu nauku upravljanja, božansku nauku. Imate preko 400 klipova, dajte molim vas, svako može da od toga izabere. Bilo koju tehnologiju da izaberete, super je, znači samo da stupite u polje večnosti i u polje rezultata 100%. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska i dajte da vidimo šta ste napisali na četu. Gorica naša kaže, narodi se bude, bude se i migranti koji shvataju da nema lepše zemlje od svoje zemlje i svi se dobrovoljno vraćaju da je lanom izgrade svoje zemlje. Tako je, Gorice. Virginija kaže, čuje se Svetlanin glas, išče za virus i ode pandemija, a za njima odoše migranti i satanisti. Neka se čiste svi. Uopšte nisu nikome potrebni. Niko neće za njima žaliti ni sekunde. Ljiljana kaže, kao i uvek, sam Bog ima rešenje za migrante, oni se vraćaju natrag i za nas veliko spasenje. Pa mi njima želimo sve najbolje, samo nema šta da traže ovde, idu lepo svojim kućama i tamo će sve da stvore i da žive u milini i u veselju, kao što ćemo mi živjeti u svojim državama. Ali da menjaju etničku sliku naših država, to ne dolazi u obzir. Znači, neki idu svojim kućama u zdravlju i veselju, mi to podržavamo. Mirjana Ležajić kaže, migranti upravo osvešćuju sve spavače, vlade, nacionalnog spasa su u svim balkanskim državama, brže od očekivanog, migranti na sve moguće načine se vraćaju i norma Boga. Vera Jovanović, vidim večnu materiju, preko celog Balkana migranti dolaze do jedne duge ograde, kao da su se tu probudili, okreću se i vraćaju se odakle su došli. Ljiljana kaže, uključimo upravljanje večeras i za smirivanje tla na području reke. Potres je bio oko 21.47, a drugi od 22.35. Hajdete, molim vas, znači dajemo sada jedan snažan impuls.
Područje reke, hajdete svi, radimo to, rijeka. Postavljamo večnu materiju, majku, zemlju. Držimo koncentraciju, smirivanje tla. Vi znate da satanisti pale sada. Sve te podzemne gradove gde su držali, silovali decu, maltretirali ih. Deca ta nisu imali duži rok života od 2 godine, nisu ih ni hranili. Deca su jela jedne druge i tako dalje. To je strašno. I oni sad uništavaju te podzemne gradove. To su radili ispod Zagreba. A pogledajte sad šta se dešava ispod same rijeke. Oni su premrežili celu zemaljsku kuglu i ispod svakog grada se nalazi maltene takav grad i to je užasno. Uglavnom je tako. Dajte punimo večno materijom i kažemo norma Boga. 47481321148 prekid negativnog delovanja. I kažemo tako jeste, tako mora biti, jer mi sarađujemo i upravljamo zajedno sa Bogom. Dobro. Anabela kaže, prilikom rada na aparatu osjećala sam veliki pritisak u talasima, dolazilo mi je u glavi veliki otpor. Da. Kada radite vi koji niste u upravljanju ovako temeljno kao mi upravljači koji radimo svaki dan, onda se to dešava jer otpor jeste veliki. Drugo, iz svih ćelija treba da se izbace informacije bolesti, starenja, umiranja. Drugo, Anabela, ti znaš da radiš sa masom sveta i da i tekako samo dodir aura čini da se informacije prenose s jednog na drugog čoveka. I onda znaš da si stalno u tom nekom informativnom polju i sada se tvoje ćelije od toga čiste. I onda mi u početku kad smo krenuli do upravljanja imali smo i velike otpore i pritisak u glavi, ali odmah se staviš u stup svetlosti jedinoga Boga i gledaš večno bela materija da ti puni telo i onda ti otpori nestaju i ulaziš u stanje mira. Jer ćelije moraju da se oslobode tih informacija koje nisu potrebne, a to se uvek oseti na telu. Uvek. Znači, to je jasno osjećanje. Onda nam Anabela kaže, kad sam pokušala da radim na zaustavljanju migranata, onda sam dobila informaciju da ih preusmerim na brodove. Odlično. Vidim kako se ukrcavaju sve do jednog, morem, odlaze i vraćaju se u svoje domovine i osjećam olakšanje. Super. Katja kaže, svi su na ulici, slave, radost velika, migranti radosni idu lepo svojim kućama, potpomognuti od država koji su im crpili sva bogatstva, pobeda u stvorca je uvek zagarantovana. Znate što moramo da uradimo? Još jedan rad mora da se uradi. Ovde mi imamo masu vladinih, nevladinih organizacija, vi znate ko je njih finansirao, Soroš i Ološ i Zapad, i to je tako u svim okolnim zemljama, to nije ništa novo. E sad su oni smislili, pošto su im ti fondovi ukinuti i ne primaju ništa, niti će primati zato što su im satanisti pali, e sad su smislili da se prijave i da oni dobijaju redovne prihode kao da su, znate, ono u najboljoj fabrici da proizvode najbolje uređaje na svetu i najveće dobro da čine svetu. Znači, svim tim zlotvorima, i oni su isto zlotvori koji su radili za nevladine organizacije, a znaju da su dostavljali podatke onima koji nas porobljavaju, ja ih znam dosta da vam kažem, i oni to uvek pravdaju da eto, moraju od nečeg da žive, kao eto, završili su biologiju, filozofiju, nemaju gde da se zaposle i onda moraju tako da konkurišu za te programe. Kad ih pitam šta rade, idu po opštinama, uzimaju podatke, ispunjavaju te silne, a ti podaci su, mislim, ja sam se ježila. Bukvalno sve. Od, znate ono, koliko je, ima bunara na opštini, kakva je kvaliteta voda, koliko ima te vode. Ja sam se ježila kad sam čula šta sve traže.
I onda oni, recimo, daju njima po 500 dolara do 2000 dolara mesečno i kao oni od toga žive. Ja kažem, kako vas nije sramota? Te podatke dajete kome dajete? Pa kao, ne, mi to kao, eto, prijavimo se na konkurs i dobijemo sredstva. Ja kažem, da li, šta radite s tim informacijama? Kome ih dajete? Bunare. Znači, dajete, tačno locirate svaki bunar u Srbiji i koliko ima vode. Znači, treba da vas je sramota i od Boga i od naroda. Jer oni idu na teren i onda popisuju, znate, one silne papire i to šalju nazad. Znači, te, svi koji su radili za nevladine organizacije, znam ih puno, treba da ih je sramota i od Boga i od naroda. I sada dajemo jak impuls, ne mogu da primaju nikakve pare od države, znači, jer su i oni učestvovali u tim nemilim stvarima i bili su direktni saučesnici prodaje svoje države. Znači, dajemo impuls i svoje duše da mora da im se zabrani bilo kakva mogućnost da dobijaju pare od države. Zašto bi dobili pare od države? Radili su za zlo svog naroda najveće i naučili su da faktički da se šećkaju, da ne rade ništa, neka se gospoda zaposle, neka malo oru njive, neka gaje pšenicu, neka gaje pasulj, paradajz, plastenike, zaposlite se. Nije problem, u Srbiji je zemlja za džabalesku. Vi možete da uzmete jedan hektar za 2-3 hiljade eura i lepo krenete da radite, a ne da prodajete svoj narod. Sram vas bilo. Znači, dajemo impuls, ne mogu dobijati nikakve pare od države. Jer sad se tu vodi velika borba i kao hoće li im dozvoliti, neće im dozvoliti. Znači, mi to sve prekrivamo sa večnom materijom, a njima da se osveste, da se privedu Bogu i da konačno shvate šta su radili. Nisu oni ni maloumni, ni maloletni. To su sve fakultetski obrazovani, ali eto, kao, završili su kao, kako oni kažu, završili smo leve fakultete koje neće tržište. To su njihove reči, to nisu moje, ja svaki fakultet cenim. Znači, završili su, kaže, leve fakultete, pa neće niko da ih zaposli, pa moraju tako da rade. E, to je sramota. Znači, to sada rasfokusiramo. Sad sam se toga setila. Znači, sve ono što spoznajemo, mi moramo to rasfokusirati. E, kaže Amra Zijadić, istina, čim sam vidjela ovo sazvježdje, odmah me preplavila radost. To se iz tvog glasa, Svetlana, oseti jako, što opet raspaljuje moju radost i čini mi se da će ostati do zore u ovom sazvježdju. Jeste, draga Amra, tako je. Ja kad sam radosna, vi znate da to osetite uvek u mom glasu, kao što osetite i kada sam tužna. Ne volim kad sam tužna, ali znate, kad sam bila mnogo tužna, kad sam shvatila da nikako se narod ne budi, a sve nam je gore i gore. E, onda sam rekla ne. Nećeš više biti tužna, koliko god danas je, upravljat ćemo i postići ćemo sve. I hoću da sam radosna. Budite i vi radosni, molim vas. Katja kaže, čim je dotakla sazveđe zeca, zec je odmah zablistao, velika radost je preplavila. Vidite, kod Katje je radost. Evo vidite, 75 topsi, neko se tako potpisuje, velika radost i lakoća. I lako dostižemo ono što želimo. Super. Ljiljana kaže, rad sa sazvežđem zec i tri zvezde je prava sreća, brzo i svetlo i pravo zadovoljstvo. Vidite kako lepo pišete, ovo je fantastično. Znači, kad ovako napišete, koja je to radost kad se čita, ljudi, ja samo što ne poletim. Znači, super. Marko kaže, velika radost, već odavno nisam bio tako radostan. E, Marko, ljubimo te svi kad si tako lepo napisao i sve vas ljubimo, ovo je fantastično. Vesna Manojlović kaže, lakoća upravljanja ovim sazveđem plus osjećaj radosti zbog ostvarenja postavljenog cilja. Snežana kaže, radost, nova saznanja, hvala vam. Amra kaže, Marko, Marko, pa on velike, ona srcu lence mu napisala, nacrtala. Mirna kaže, naša Mirna divna, kaže, rad sa sazveđem, radost, ushićenje, Svetlana, u istom trenutku kad si izgovorila da osjećaj radosti, ja, za osjećaj radosti, ja sam imala razdrgani osmeh na licu koji još traje, tako jeste i tako će biti po normi Boga. Ja se smejem stalno, da znate, uvijek mi je, sad mi je baš osmeh na licu, non stop, mnogo sam srećna. Mnogo sam srećna jer sad sve ovo što radimo vidi se duboki smisao i ostvarenje. I slava Bogu da upravljamo. Eto. Znači, sve rešeno, kaže naša Venus Renata. Ahmet kaže, svetlucanje, a zatim srebrno-bela svetlost. Onda da vidimo dalje.
Kaže, master, meni se spavalo kada sam sazvežđe zajca radila, potpuno sam se razbudila, baš sam sretna. Stanika Filipova rad sa sazvežđem zvezda veoma brzo i lako se odvija, potrebno je intelektualni nivo za večni život i večni razvoj. Naša Marina, kaže zec, za Vaskrs je išlo vrlo lako i radosno, svetlo je pratilo rad sa sazveđem i prekrivalo je cijelu planetu. Onda nam kaže Amra, vrlo lak i radostan rad sa zecom, prekrasno jeste. Onda kaže Goran, kod gama zeca mi je došlo do ogromne eksplozije svetlosti i prebacuje se na Balkan, služi za zaštitu svih balkanskih država od migrantskog i imamo migrantski neprobojni zid. Dobro, sateliti su se svi rasprskali i nestali, kaže master, super. I Aleksandra kaže, Babić, i 5G mreža je nestala i to je super. Snježana Misir kaže, Zeko, tolika rado, sreća u mojoj i u svim dušama u svemiru. Tanja kaže, ba sam srećna, sve je prelepo, planeta, ljudi, životinje, biljke, sve je po normi. Kod fantoma blagi pritisak u levom uhu, ali policija i vojska je sa nama, veselimo se, igramo se i svi se smejemo. Dobro. I eto, da vam kažem, bilo je baš dobro. Baš sam zadovoljna. Ja verujem da ste i vi zadovoljni ovim večerašnjim upravljanjem i znate već šta nam je činiti. Povezujemo se svi sa našim dušama sada i vidimo tu zlatnu nit koja nas povezuje na Zemlji, u našem planetarnom sistemu, galaksiji, Mlečni put i celom fizičkom telu jedinoga Boga. I onda vidimo da je to jedna ogromna duša u stvari, to je duša našeg Boga. Mi sad imamo samo česticu duše od Boga, i pošto je to hologram. I sada lepo, jasno vidimo kako smo svi ujedinjeni na istom cilju, stvaramo večni život ne samo na Zemlji, nego i svim ostalim planetama i galaksijama. I osjetite radost. Ogromnu radost, mi možemo sve, mi smo moćna bića, takve nas je Bog stvorio. I sada ćemo lepo onu sferu za normiranje staviti na glavu svakog političara, svakog, i punimo im glave večnom materijom. Ako hoće da se transformišu, može, ako neće, nek idu sa Zemlje, ako se transformišu, onda jedno 300 godina zabrane bavljanje politikom njima i njihovim potomcima. To je, taj zakon isto mora da se donese, jer ta zla krv, nemaš pojma kad će se probudi opet. Znači, 300 godina da nauče tehnologije, da, i onda će im iz svesti izaći ta misla da treba da vladaju sa nekima. Za 300 godina u svim državama sveta neće više ni postojati političari, postojaće samo veće mudraca. I nema potrebe više, kakva crna politika i to zaglupljivanje. Jer političari samo zaglupljuju narod, ništa novo nisu nam dali. I onda lepo sad kad legnete da spavate, stavite lepo svoje ručice na svoju prelepu dušu, popričate malo s njom o svojim ciljevima, o ciljevima celog sveta, šta treba da radi ona najpre, šta, čemu treba najpre da se posveti, gde treba da je aktuelno prisutna. I onog našeg fantoma, već znate, stavljate u onu sferu ciljeve, pa onda sve najlepše vidite u svojim državama, kako se narod probudio, svi izašli na ulice, svi se radujemo, svi se ljubimo. Kakva crna socijalna distanca? Pa oni hoće nas da otuđe od jedni od drugih u porodici. Kakva socijalna distanca? Ima da se ljubimo, da se grlimo, kao što smo i do sada radili, i da se radujemo životu. I lepo držite tu sliku u glavi, svi su na trgovima, svi se grlimo, svi se ljubimo, slavimo pobedu. Bog je pobedio, a mi smo božanski. Znači, mi smo pobedili. Poljubac svima i laku noć vam želim. I mnogo sam srećna što smo odradili ovo upravljanje, ogromna radost. Zahvaljujem vam se iz dubine svoje duše. Lepo spavite.